da mi kaže da, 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 a šta ako izađem? Ja. Molim. Nemam ni jednu. Ništa. Samo nudno. Znači, ja ne vidim... Ovaj. Pazi, ona je živela sa takvim čovekom. Kome se svaki izlazak... Čoveče, ovaj čovek mi kaže... Ja, Fija, ona... Bum, slika na Instagramu, neke, sve fine, poštene, razumiješ, slikao se čovek. Fijuha, otkud ova slika to? Znači, niko nema pojma, misle, vratno, ti si rekao, o, idem, radim, ne znam, vikend. Da, završili posao i izašli u grad. Izašli su tri sisate ribe, jesu, ja ljubim, sve fine, poštene, grle, sve i ostalo. Pa, šta će oženjen čovek u tom društvu? Šta radi? Završavali posao ceo dan. To što ni pozvi ženu. Otišli. Pa lepo ti rekao. Završavali posao. Otišli da proslavimo. Eto, i proslavili. E, taj, znači, ne mogu i ženu inkluziv tog dana, razumiješ. Ne mogu da se ovo ne slavimo. Samo nešto dobro u ovom i na kraju proslavi. Samo te pitam nešto. Evo, bio si napolju. Molim te, bio si napolju. Evo. Ali zamisli ko bi tu te budalaštine verovo. Evo, te moramo toliko glup, brate mili. Radi, onaj ko to radi, on ne bi poverovao, ja to ne radim. On je tebi sve rekao. On je tebi sve rekao, ja ne znam što te ja sam, sam ja, ide. Znači ja to što ona neće, ugovor, to što ona neće, to što da proslavi, ja bilo i moeta. To što neće, pa jesu on, ja ne pijem alkohol, oni jesu, pa on. Proskanje. Znači, nisam bio sam sa njima, bili njego. Kaže drugarice to, kaže nekakve drugarice nema to, kakve drugarice odnosi to. Ne, sad da pobornik toga, znači, poznanici samo ti kaže nešto, poznanici. Bio dečko od jedne devojke i bila dva geja. Nemoj da učiš za jezik da kažem ko je bio, kak je dečko od devojke, ja znam i ko je kad, s kim, ko je s tim. Zatoliko sam u tim gradskim dešavanjima, znam znači ko je šta. Ali dečko je bio tu, te devojke, što ti misliš na nju. Njen dečko je bio tu sa nama. Bio njen najbolji drug gej i bila devojka i dečko, par došli sa nama. Eto, to je ta ekipa bila. To što se ja ovdje sad džuskam, zagrlim, se ja ljubim sa nekim tu. Slučaj, molim te, kolosti, evo, bio znam ko je to i jednom se to što ti znaš ko je, u društvu, šta je i nemoj me, samo te ovo nešto pitan. Dobro, nemoj, neću da pričam. Je li ima neki klip da je izašao napolju da se ja ljubim sa nekom drugom? Ne mogu da pričam. Ja nisam vidio, ne znam, ne mogu ti kažem. Je li ima neka slika, da, pošto su ovdje ložili, je li ima neka slika da sam ja na slici s nekom drugom devojkom? Ja nisam vidio. Ne znam da li ima. A neka se javila da sam s njom pre Dragane i pre, znači... Ne, nego u toku. Prije, ne, još prije tebe sam počeo s njom. Znači, nije dve i pol... Eto ima. Pa trajalo je toliko. Ja, slika moja sa tom devojka. Jo! To ima, sad sam se setio da postoje neka devojka. Ček. Stani da vidimo što se... Jo, daj mi upadat ću moj... Pa, jo, šta ima? To su novinari pitali ga ovdje. Ovo mi peta priča. To što Milan priča i pitanje gledalac i tako da, to se stvarno sve dešava napoju. Dobro. A je li ima slika moja s tom? Ja mislim da ima. Čekaj, ovo ne može da ima. Gledaj džube! Pa da blokuje, znači, gledaj, da blokuje tako! Odmah mu se oči zakosi kao, pa to ne može da ima kao. Znam da se nisam slikao, znaš. Pa nije znao ni za ovo, rekao je da je ne izbacim, a izbacili i klip, imao je video zapis to. Šta? Pa iz tog izlaska. Baš se pa naravno, i video zapis ima. Ne znam, jebi ga sad mnogo, ja. meni je problem, brate, ne mogu pamiti. Dobro, ali kako izgleda? Ne znam. Pa da on zna šta si ti jebao, šta će onda zna, daj mi paljaču, molim. Daj mi. Ima, tačno, da. I vada bome da ima, pa zna, ja sam Dragana Lažov, ja sam. Šta ima? Stani da se paralelno, valjda, uvezim. Paralelno, da sve na gomi. Ima da se ja ljubim sa nekom devojkom. Pa ne mora se ljubim, se grlite, šta je bitno, ona dala izjavu. Jebi ga sad, Edo, pa nema. A ima da se jebu, mislim, ne razumem. Da ti puši, šta? Se bavi. Ti ljudi mogu da se jave kogod hoće, razumiješ? Ja, daj, vrati. Daj meni, daj meni. U decu, znači, u svem svim. Nemoj da se kuneš, pusti, molim se. Da ću ti gledao si se iza klip da te žena nije dovezla u studio, pa kad se pojavio klip... Ne, kleo sam se, zakleo sam se. On bi bio pozorio da se ne sjeća. Ne. Zaduše spava na klipu, ne. Na to samoćenje. Upravo ti pričam o tome. Ja sam se, ona to dobro zna šta sam se njom. U Šimanov se me nije žena dovela. Pa dobro. Znači, ne možemo to da pričamo. A sad i ti jebi ga, vato se baš za svaku sitnicu prilikom izlaganja. Znaš, kao, nije me dovezla do Beograda, nije me dovezla do Šimanovaca, ali do Beograda jeste. Da. Pa ja mislim da s tom treba da nastavi, s tom trećom. To je ta. Evo, vi mene sad ne smijete. To je ta što je bila u paraleli. Jao, majko moja, vidi. Evo, skad se ovo nesjeće, jebem te, Bože. E, ali moram da vam priznam, ovaj razgovor mi je bar malo približio sliku i pomogao da ono ludilo koje sam imao po pitanju vas dvoje.
konačno negde malo mi bude bliže. E vidiš šta sam sad htela da ti kažem. E vidiš, to je ta nesigurnost gde on stalo konkretno meni odgovara kako... Što ima veze moja nesigurnost sa tvojim brakom? Razvedeš se pa nađeš nekog... Samo moment. Ja sam nesigurna pa odo ja kod mužića. Ne, druže. Ne, on je nesiguran pa odem ja kod ženice. Da. To je bio taj fazon. Kod mene su vrlo bile jasne stvari. E, to ono kad ja pričala, vrlo jasno. Za taj deja vu, za nešto. Ja sam već imala situaciju u kojoj sam... E, ja nisam imao situaciju. To je razlika. Što se ona uvek vodi situacijom kakva je imala. To je bio jasan odnos. Znači, neko je nešto uradio, povukao ručnu, pa kako god je bilo, bilo. Mi smo bili zajedno, dobili dete i sve ostalo dalje, više nije bitno, nebitno. Ali sam taj postupak, kako je predstavljeno meni, tako je stvarno bilo, jer sam imala priliku da vidim. Dobro. Nažalost, ovdje nisam imala priliku da vidim to funkcionisanje koje je meni predstavljeno očigledno drugačije od onoga kako je trebalo da bude, jer sve je bilo to nešto nesigurnost, nekom dozom rezerve, čim neki moj gore, ovo, stalno neko cinculiranje, nikad ništa nije bilo konkretno, jasno, tačno, i onda se tako to pustila, taj, kako će to ide, kad god ja nešto zapnem, a sad moraš ti da ovo trpiš, sad, ja sam ovo, ja sam, znači, konstantno to neko prebacivanje. Jel ti sad, Koliko ti priča sad ona dugo? Ovo, koliko je krenulo dugo ovo sad? Imao 3 minuta kako ti priča. Jel ti rekla nešto? Meni je njen stav jasno. Jel ti rekla ona sad nešto, bilo šta vezano? Za nju? Uopšte, ništa nije rekla. Meni je rekla. Sad? Meni nije bilo jasno. Zašto su ti barceli smo se pravdali, neko te napustio? Ja sam pravila ludom, samo da vidim koliko mi je neko vređa inteligenciju. Ne, nego kažeš, nego staneš ovako i ja sad ga slušam. Zakuni se u mene, se zakuni. Evo, u mene se zakuni, nek umrem ja ako nije ovako. Kad god sam teo da, kad god sam rekao, ajde stanemo da... E, pusti sad te teške teme, ajmo da uživamo. Znači, su to tvoje rečenice ili moje? Kako čovječ, nisi kući, ja sam rekla kad ćeš otići kući, onda se kažeš tako. Ne kući, nego između mene i tebe. Ma ti prvo treba da rešiš kući, bro, ne bi mogao samo da pričaš. To je trebalo, ja sam to govorila, on je rekao, ja pričam, e onda kad se desio haos, juhu, to nikad nije trebalo se desiti. Znači, kući prvo reš problem, pa onda mi rešamo našu priču. Zbog naših postupaka ovde, mnogi ljudi plaču kući. Tako je trebalo da bude. Bolje će pišati. Manje će pišati, tako se kaže, ali vidiš, opet nije ni to izgovor. Nemoj da tražiš izgovore. Onda mi priča, samo sekund. Odbri, kod mene sve kao da, okej, kad i kod mene sve bio haos i haos završen, otkud se kod njega pa ja kaže, e pa trpali svoj haos, trpali. A zašto ga trpamo ako si mi ti druži za vreme govorili, kod tebe sve to drugačije? Znači, samo si mulje. Ja sam puštala im dok ćeš da me sankaš, eto, pustila da im dok ćeš, da bi onda bilo. U septembru kada smo počeli sve okej, samo moment da završim. Vidi, na proslavu ping zvonište. Ja ne vidim da je neko pokajan, da je neko grešan, da je neko nesrećan, da je utučen, da mu je katastrofa. I tad je otišao, ostaje decu, išao sam na proslavu. Znači, ja sam ostavila moge. Znači, ovde svaki. Janjuš ostavio dete, ostavili su, Anabela ostavila decu. Svi su nekoga, ne znam, ostavili. Ti ne znam nešto, ovde si stalno tako, napustio si ovo, napustio si ono. Što nisi napolju, Kajo? I bio paparazzo, lov, rođen, to izgleda da je neko pokajan, da je neko utučen, da je neko... E, kad se napore sranje, onda bi svi da se kaju, onda bi... E, jebi ga, kad jedan govne... Pa ne mogu da se kajem za nešto što nisam uradio, svašta. Jedan govne osnovno, znači imao si vremena na polju da se kaješ kad god si hteo. Nego si kući peglo pre... Ja, ma jo, pa ti sad to ja... Ko zna kako je... E, moja greška, najveće što sam ošla da im... Sada gde srž problema leži, ali ja sam nekle znala pustila. Okej, znači septembar bio taj fazol, opet taj haos. Čemu haos? Čemu haos mora, meni pričaš haos, sve je okej, imaš haos, ne znaš gde ti pasoš, ne znaš gde ovo. Znači, konstantno pričanje neke priče, u stvari, što sam ja kao do nekle nešto znala, a u stvari slušala, ajde, kao slušam, da nisam od dokle će neko da me, da vrti. E, da bi onda, da sve bi bilo, i sve nešto na moje cimanje, na ovo, na ovo, na ovo, na tamo. A sve sam pustila da on poželi da sam nešto uradio, a ne da ja nešto potencijam. Valjda je bilo normalno da su trebali da stvari teku nekim tokom, da on oseti, da primeti, da zna šta treba. Nije ovde. Ti si sad sve ispričala o meni. A sad ispričaj šta si ti radila za to vreme. Aj sad ispričaj tvoju vežnju, pošto da ne pričam ja o tebi. A ja nisam želela da vršim bilo kakav pritisak. Ne, nego ti pričaš o stvarima spolja. Hoćeš ja da pričam o ja o stvarima spolja. Šta si ti radila u tom periodu? Hoćeš ti... Ja pričam... Ne, pričaj šta si radila u tom periodu. Ja nisam želela samo da vršim pritisak. Moje bilo da ja pustim. Šta si radila u tom periodu? Jesi pustila? Ti si sedela u ćošku? Samo nešto pitam. Jesi sedela u ćošku i čekala da se nešto desi? Kako? Ništa se nije desilo. Ja sam znala da se nešto desi. Samo te pitam. Jesi sedela u ćošku i čekala da se nešto desi? A šta sedela u ćošku? Jesi li to radila? U kakvom ćošku? Jesi sedela i čekala da se nešto desi? Ne, sklonila sam se. Ne, nego si radila druge stvari.
Radila druga. Sad sam odnosila na moza, mora se da radila si, znači nisi bila čista. Pa ne možeš tražiš. Bila, zašto ne, bi bila ne možeš da tražiš. Što ideš tako? Bila si nečista i te kako. Ja sam bio nečist sa ženom, a ti si bila nečista. A ti nikad nisi mogao da se otkačiš, razumeš? Zbog toga ću se vratim ženi. Evo da ti bude jasno. Evo, to su ti naše priče, koje evo su meni prijeti, vraći se ženi. Ne prijetim se, nego to ti je živa istina. Vrati, ja mislim da bi se vratio i iskurirao se ja. Pošto to je bio nečist i babo i tamo. Eto, opet si bio, eto koliko si ti o tome, možete postali taj iskurira. Nego ti opravdavaš nešto. Ovo iskurira. I rođendan, i plaćanje rođendana je ostalo. Eto, da se vrati, mislim da bi najbolje bilo sa vrati. Ovo iskurira. Pa mora da štiti ove što i moje momke da kaže da ih nije jebo i ostalo. Ajde, to me ne interesuje. Samo ih ti štiti. A te momke i to važi sigurno. To priča za tebe i za mene. Tako da meni nema problem da to priča. Kad bude se dokazalo. Ja ću dokazati napolju. Ne treba meni ovdje odavde, moram ništa dokazati. Ne bavaš mi priča. Nego ona sad svetica. Znaš, ona je se dela kući. Nisam ja žela, pa ja i ne pričam o sebi da sam svetica. Nikad nisam rekla o sebi da sam svetica. Ako pričaš o meni, pričaš... Da li sam me nekad ovdje izjavila sam, ja ne znam šta. Ako pričaš... Sebi podizala nešto. Nikad u životu. Ti si mene postavila sve. Nikad u životu. Ne, nego ti... Ti si sebi napravila tolika sranja u ovom realitiju za dve godine. Naravno, nikad u životu, naravno, da. Da, ja sam se čak u momentima pitao kako uopšte izađeš iz kuće. Ne znam kako. Meni je sad sve ispričalo što sam ja radio u tom periodu. Ajmo sad ispričaj, pošto ja uporno neću da ispričam šta si radila. Ja nisam želela da odem s tim na more, sam znala da prvo, kako bi to more bilo? A što si pošla? More, zašto bi to bilo more? Pričam za leto, za prvo more koje sam trebala da idemo. Znači, gde su se mi iznapušavali i svađali. On je rekao, on ima i tato da leto gore. On će da se vrati, on će pokušao pegla. On, okay. On sad opet ja krivim. Okay, pokušava i peglaš odnos. Šta sam ja trebala? Da sedim kao Sveta Marija Santa Lute? Ne, trebala da mi kažeš ne zovi me ili da me ne zoveš. Trebala si da me ostaviš i da me ne zoveš više, da me ne maltretiraš. Ja sam izašla iz u maju mesecu odavde iz zadruge da vidim samo da mi je rekao ja sam se vratio, aj pali. Okej, spustila se ušicu, ja sam ga pitala šta radiš, ja sam nešto iz zadruge, jesi žive, sve što promenilo. Ja sam se donao opet u priču. Pričaj šta si ti radila. Jesi živ, jesi nešto promenilo. Pričaj šta si ti radila. Ne razumem. Rekla ona, rekla sam ja, nema problema. Pa šta mi da sam da od ovoga nema vajde nikakve? Da se neće ništa promeniti. Nadala, davala lažnu nadu sebi. Ma nije, bro, pa kao, Mićo, da došlo mi da se obesim pred ova sara. Sada sam utrnuo. Lažno sebi, pokušavala da se sklonim od toga, pošto očigledno loše. Što sam loše ja radila, loše on radio. Pokušavala da se sklonim. Okej. I nije pomoglo, znači nisam se sklonila. Znači, da se znam prvo stranje. Izašla sam, okej, neke sve to stranje bilo. Izašla sam iz zadruge, zvala sam da pitam, jel si se vratio? Jel si napravio možda još jedno dete? Evo njegov drug rekao, kaže, on se treso na telefonu. Pa kako? A onda išao slavio godišnicu braka, slavio, znači sve je fol radio. Prestani da foliraš više. Lažno ti slavio godišnicu, ne znam, lažno ti onda očigledno sve to bilo. I ja se javim u maju i odjednom 7 mjeseci, bum, ti sjebem. Kako, druže, kako ako si čvrst, ne razumem, kako? Pa to ti kažem, kako ja jedna kurvetina, najgora, odron, ološ, sve je katastrofa, nikakva, užasna, strašna, okrenem te telefonom, ajde, pitam šta si uradio, jesi nešto završio, ti meni uzeti, kažeš, kao ja nisam. Pa bio s drugom, kako, sam bio s ti kako onda, a meni zameraš. Pa to je loše, da mi su bili čisti odnosi. Pa ne, ne želim da budem s takvim, idi s onom iskurira. Samo s onom. Iskurira, su s ljomini, ko zna koliko ih još ima. U pravu su ljudi za sve, za sve bre. Znači, ima ih 580. Mš! Ja ću... Evo, što ne možeš da opegla. To ne možeš da opegla. Boga.